opet si mlad. Omiljena fraza mater. I šta ti klinci uopšte radi? Slušaju neku budi bog s nama muziku. Bulju u mobilni, u televizor, u kompjuter. I jednostavno, bulju prazno. U grad izlaze kasno. Kući se vraćaju rano. Učionice im podsjećaju na spavaonice. Profesori su im daveži, a škola smor. Umesto vežbanki nose opravdanje od roditelja ili doktora, a u školi najviše vole veliki odmor, raspuste i ekskurzije. Ma sve je to mlado, ludo i zaljubljeno. Imate sreću što sam lepo vaspitana, pa poštujem starije. Inače bih vam rekla, nemate vi pojma šta se dešava u telu i glavi jednog 17-godišnjaka. Previše je praznih čipova, gladnih znanja u našem mozgu. Previše je pitanja koje vape za odgovor. Previše je naivnosti i neisparenosti u našim glavama za surovi svet odraslih u koji bi da zakoračimo, pa smo lak plen za bezobzirne lovce na mlado meso i duše. Svi mi mislimo da se ružne stvari dešavaju nekom drugom, ali za te druge mi smo neko drugi. Pa se po toj logici zlo može dogoditi i nam. Telo nam se razvilo fizički. Emocionalno sazrevamo polako. A racionalno ćemo razmišljati tek za koju godinu. A kad telo traži svoje, emocije nadvladaju um koji kasni sa svojim odlukama, može doći do greške koja će vam okrenuti život na glavačke. Maloletnička trudnoća. Roditi ili abortirati. Doneti na svet novo ljudsko biće ili ga ubiti. Preteška pitanja za devojku od 17 godina. Htela bih samo da vas podsjetim. Svi smo mi na početku bili zigot, embrion, fetus, beba i onda postali ljudi. Nama je data šansa. Dajmo je i mi drugi. Napravićemo lom kao kod tebe. Luda žurka, svaka čast. A znaš šta? Šta? Tvoja žurka mora da bude još ludi od moja. Znaš kada je žurka najbolja? Neka fora, a kaže? Ne. Kad niko iz društva ne žele da te vidi bar jedno mjesec dana. Pa onda nemaš šanse da nadmašim tvoju žurku. Što? Pa niko od nas nije imao želju da te vidi prethodnih 7 mjeseci. Dobro, samo ti zezaj, imaš koga pa zezaš. Ne, stvarno, tako smo se najeli i napili da i sad osjećam mučnine u stomaku. Kad smo već kod toga, meni stvarno nešto nije u redu sa stomakom. Pa ne jedeš, brate, to je zbog tvog manekensko-anoreksičnog izgleda. Pogledaj se kako si crven, kao limun.
Ili je sistem, ne učim jer sam zaljubljena, ne jedem jer sam zaljubljena, ne spavam jer sam gladna. Znaš šta, da ti ipak odeš malo u čikadocu. Malo na interno, malo na neuropsihijatriji. Ma, bila sam već, u dva idem po rezultate, uzimam neke pilule za lilule i budem kao nova. Ma dovoljno je da budeš ti ona naša stara. Nema bole moj druže povratka na staro. Tvoja Ana, sada koracima od 7 milija korača ka vrhu modne industrije. Beograd, Pariz, Trst, Milano. Da li bi vaše veličanstvo htjelo da mi objasni o čemu se ovde radi? O ovome se radi, bola, evo ti. Najpre, Ana, tvojih žvrljotina sam se nagledao još od trećeg osnovne. Ko šta radi, Ana žvrlja. Pa vredi pokušati. Znaš ono bakinu organizaciju za očuvanje tradicije Svilen konac? Ma ne zanim. Samo ti. Hoću da kažem manekinke. Maja, na primer. Čekaj, čekaj. Kad te manekinke toliko zanimaju, što juče nisi bio na redu? Pa, nije za priču. Zar među nama postoje tajna? Pa, nije tajna, samo je malo... Bio sam u Beogradu, kod tebe, kod tebe. Pa tamo ideš skoro svakog vikenda, već mesec dana. Šta nije u redu? Pa, ništa, samo je malo... Znaš šta? Hajde ti prvo ispišaj tvoju samu priču. Sigurno je veseli od mora. Važi, vidiš. U poslednje vreme se ne družimo kao ranije. Što zbog tvoje tečke? Što zbog tvog Svilenog konca? Pa, znaš da sam tamo glavni modni kreator, eto vidi. Daj. Vidi. Anči, pa nije to što ja tebe cenim. I volim, pa sam te pristrasan. Ali tvoji radovi su stvarno super. Stvarno, i na sajmu su bili oduševljeni. Prilazi mi tip iz EFI-a i čestita mi. Kaže, otvorili smo neki novi konkurs, pošalješ nekoliko radova, uđeš u uži izbor, a onda se sve to otvori pred tobom. Ma to jeste, samo Beograđani, oni imaju prednost. Kakve prednost? Oni imaju strinke, teče, strine, uike. Pa imam i ja. A, koga ti imaš? Pa imam dečka. Imaš dečka? Već dva meseca. Pa ništa nisi prijavila. Pa imao si obaveze sa tekom. Pa nisam vas vidio zajedno. Odavde je, ali živi u Beogradu. Samo što je tip iz EFI-a otišao, pojavio se Igor i ponudio da mi sredi oko konkursa. Dobro ga keš. Keš? Aha, poznaješ ga? Pa pre 7 godina je mom urazu Branku u gimnaziji polomio nos i zube jer mu nije dao da prepiše zadatak iz matematike. 6 dana je ležao u bolnici na traumatološkom. Ali Igor ne izgleda tako. Prema meni je baš bio fin. Uvek je on pravi, dok nije izvučio ono što žele. A šta je od tebe hteo? Hteo je da pomogne oko konkursa. Ma nema šanse. On se bavi tamo nekim sumnjivim poslovima sa automobilima. Koja moda, daj molim te. Ma koliko smo za ova 3 dana bili zajedno, on, Maja i ja smo bili čak na 3 modne revije. Danas je došao samo da pokupi moje radove zbog ove prezentacije. On? Pa njega čekam. Kako si, naivna? Smulo te za 3 dana vodeći te po kafićima i splavovima. Uglavnom smo se vozili džipom. Pa da, a bole tako šiši. Tog vikenda sam bio u Beogradu, a ti se nisi setila ni da cimniš. Pa da ne uznemiravam, imao si obaveze sa tetkom. Pa nemam ih više. Juče je bila sakra. O, bole, žao mi je. Pre 40 dana teča, a sad, teta Mira, kako tužno, originalno. Oprosti mi, žao mi je što me uspeh malo udaljio od svog najboljeg druga. Nemoj da se ljutiš, molim te. Ma ne ljutim se, zbog toga. Kakva je ovo pornografija ovde? E, Igore, čao, to je moj drug, bole, umrla mu je tetka. Pa mu ti više što za? Nije tako. Jeli, bracika, šta ti radiš tamo s bakotama, a? Vezeš pokrštici tek sa svilerove kontulene. Igore! Pa pusti ga, Ana. Svako ima pravo da se kreći i da bude kreten. Jeli, bracika, nešto si rekao? Igore! Ana, idem ja. Hajde. Pa ajde, ideš jednu. Ćao, Ana! Ćao! Pa gde si ti šećeru? Ti šećeru? Budući modni kreatoru. Igore, bio si grub prema golu. Pa daj, pusti, lako mi ne bila palina. Ej, ne mogu sada. U dva idem po neke rezultate. Ti to mene izbjegavaš. Šta lupaš, jedva sam čekala da dođeš. Prošle nedelje kad smo se čuli, dođi jedva čekam. Ja prevalim 300 km ona komira na vrat. Pa, došlo je naglo i trajalo 10 dana. Juče ceo dan obaveze sa modnom revijom.
Oni batutaneri tamo ni prstom da mrzu, samo ti crnčiš. Pa i red je da mi mlađi budemo malo aktivniji. A šta je sa našim aktivnostima? Nama za razliku od tih klimakteričnih i dalje rade hormoni, žlezdi i ostali organi. Čoveče, jesi li zašto li juče navalio da me ljubiš u sred doma kulture? Naravno, jer kog volim, ja ga i ljubim. Ma videla nas Keva, umalo se nije šlogirala, sinoć me je udavila. Šta si joj rekao? Pa da ti je umro neki rođak, pa da sam ti ja izjavljivala saučešće. Pa poverovala mamica. Ma kako, kaže, more, kako si ga ljubila? Ko da mu je cijela familija poumirala? Zato te ona nije ispuštala iz vida. Ali sam ja tebi ljubila iz vida. Gde si bio cijela večer? Pa sa Majom, znaš, vozili smo se džipom i u Trendiju na kaficu. Inače, čip smo bez tebe. Pa nisam bila dobra, pa zaglavila u kućnom pritvoru. Zato večera sam uvijek kod devojčica, pa da ideš sa čekaj kešnom u Božicu. E, baš. Evo, ovdje sam ti spakovala sve za prezentaciju, što da ide. To za ono, ma nema potrebe da se sekiraš, da vam se stvar u prave rute. Samo sedi i iskuliraj. Još i čika da otu da iskuliram. Pa koji ti je? Ma, ništa ozbiljno, neko čudo sa stomakom. I kod tebe? Kako to misliš i kod mene? Pa znaš ove epidemije, žutice i to, prebazno je kakve liš. Ma ništa ozbiljno, ajde, čao. Eh, samo da nije. Žao mi je, nisi primio. Kreten. Bacio lago. Au, Anna. iznad prosjeka i on će nam reći dijagnozu tvoje bolesti.
Doktore, da nije nešto ozbiljno, ima li leka? Ima. Najbolji lek je moja Ana, da se ugaš od tog dečka. Molim? Nisi bolesna, Ana, već si u drugom stanju. Jeste li sigurni, doktore? Beta HCG obično ne laže. Ali, da bismo bili još sigurni, daću ti upute za ultrazvuk i ginekološki pregled. Ali samo jednom, pre dva meseca. Dovoljno? Pa koristili smo kondom kao zaštitu. Pa ni kondomi ne pružuju 100% zaštitu, ako su stari ili od lošeg materijala. Ma dečko ga je baš hvalio da je najmodernija varijanta, kupio je najskuplji na trafici. Sve što je moderno i skupo, ne znači da je dobro. Vi mladi lako stupate u seksualne odnose, ne razmišljajući o posledicama. Ali doktore... Posledice polnih odnosa mogu biti brojne. Od neželjene trudnoće do raznih bakterijskih infekcija. Kandide, klamidije, hepatitisa, a najstrašnije, do prenošenja virusa HIV. Pa nisam valjda toliki baksuz. Svi mislimo da se loše stvari dešavaju drugima. Ali nije tako. I te kako se dešavaju nama. A kada se desi, već je kasno. Da, upravo ste. Da te podsjetim, da se virus HIV-a, pored seksualnog, prenosi putem inficirane krvi, upotrebom korišćenih gaza i sa HIV pozitivne majke na bebu. HIV pozitivna majka? Tako, HIV pozitivne osobe su one osobe koje u svojoj krvi već sadrže ovaj virus, koji pre ili kasnije može izazvati neizlečivu bolest, SIDA. Strašno, ali doktor Igor nema nikakav virus. Šta ti uopšte znaš o njemu? Koliko ste dugo zajedno? Pa, zajedno smo dva meseca. To je puno za Keša. On se do sada nije vezivao za devojke. Vrlo je popularan dečko. Ali priznao mi je da se u mene zaljubio. Zanimljiv animal. Čini se da je bio sa puno devojaka. Što povećava rizik od polno prenosivih bolesti. Rekao mi je da je do sada uvijek bio oprežan. To nije dovoljno. Čestim menjanjem partnera se vrlo lako može preneti virus HIV. Ali Igor ne izgleda bolesno. Nažalost, zaražena osoba ne mora imati nikakve simptome. Virus u organizmu može da miruje od 5 do 7 godina, pa čak i duže. A kada organizam oslabi, nastaju brojne komplikacije. I zapamtite, osoba koja nosi virus, po izgledu se, ni po čemu ne razlikuje od osobe koja nema virus. Tako da je svako od nas izložen infekciji. Doktore, uplašili ste me. Nemoj odmah da paničiš. Najpre, odradi testove vezane za trudnoću. A kasnije, i test na SIDA. Ali zar neće biti kasno? Ne. Nakon rizičnog odnosa, potrebno je 3 do 6 meseci da bi se u krvi videlo prisustvo bolesti. Ne kažem da se zarazim, ali uradi test da bi bila spokojna. Da pregledaj možeš sam, ili sa nekim od roditelja. Ma kako da kažem roditeljima da sam trudna, još da treba da radim test na SIDA? Moraš. I veruj, što pre uradiš, bit će bolje. Sa navršene 3 nedelje počinje da kuca srce deteta i da se razvije mozg. Već tada nerođeno dete osjeća bol. Tako malo, a već osjeća bol. Tako je. A u 9. nedelji, u kojoj pretpostavljamo da se sad, fetus je sposoban da sisa sopstveni palac i reaguje na dodir. A spoljni organi postaju prepoznatljivi za bol. To znači da već za 10 dana mogu da znam da li mi u stomaku dečak ili devojčica. Naravno da možeš. To se vrlo lako odredi. Lako? Pa mnogo je teže izaći pred profesore, roditelje, drugove. O tome je trebalo misliti ranije. Da, pravo ste. A šta mi vi savjetujete, doktore? Da ti lepo izneseš trudnoću do kraja i rodiš jednu lepu i zdravu bebu. Hajde sad, glavu gore. Što god ti bude trebalo, a u mojoj je moći, pomoći ću. Hvala, doktore. Srećno, Ana. Doviđenje. O Bože moj, pa ko je ovo mogao da očekuje? Lupa Morgan! Pored 8 miliona mene ste našli da šikanirate. I ne znam bre, ne znam. Koji mi je da dolazim u ovu rupu? Puno kretena natuhanih. Šta se desilo?
Iskrivi mi retrovizor na Čiroku, glupa dečurlija. Izađem da im opalim nekoliko vaspitnika, neđeš je panduri. Još moj školski, Branko Vijuga. Bole tu prah. Lešio sam ga u batinoj gimnaziji, ali izgleda da nisam dovoljno. Aha, zbog matematike. Naravno. Kraj godine, test iz matematike. Ja dunster za procente. On ne da da prepišem zadatak, ja prebijem džukilom. I od tada znaš procente. Naravno, ja od toga živim. Ja prodajem kola. Hana, Ana. Šta ti je, šta si ništa, se stisla? Ništa. Ne, ako ima neki svoj problem, slobno mi kaže. Nemam dovoljno svojih sranja koje sam upao, pa daj da reši neki tvoj problem. Ne, upravo si, ti rešavaj svoje, ja ću svoje probleme. Koje ti probleme imaš, kjeve ti? Šta, nije ti drug ti skupe mazno gumicu, dobila si keca iz fizike, šta? Ne, trudna sam, samo sam trudna. Šta bre? Lažeš. Stvarno si trudna? Bila sam kod doktora. E, jer epidemije trudnoće. Pa je neki uži izbor. Molim, pa kako to možeš da kažeš, pa tvoje je? Da nije od onog bakonja od juče. Grešiš. Greši ti je ljudski. A prebacite krivicu na nekog drugog, još ljudski je duš. Slušaj, da ne dužimo, možda sam stvarno ja uprskao, pa da ima lepo iskeširam tvoj abortus i mislim da će to da bude najbezbolnije. Aha, najbezbolnije. A možda i da bolim. Kao Maju što je bolelo? Vidi ti mlakonje što je digao je. Ja li šećiro što ti nisi u krevetu? A ko se ti da mi kreira život? Da mi nisi otac možda? Ili si otac mog nerođenog deteta? Dobre, Maju. Deteta koje je kirkom izlačeno deo po deo i završilo u kantri za džube. Završi, šta ti? Maju. Oprosti mi, Ana. Što sam bila takav gad. Ali pala sam na njegovu priču i njegov prokleti džip. Policijalka u džipu koja je mislila da je na sedmom nebu. Sa toga se obično trese. Ne mogu da pere. Šta lupate vas dvoje? Ne mogu. Šta hoćeš ti? Hoće samo da kaže mami u šta si uvalio i da opravim svoje gre. Vidite. Oprosti mi, Ana. I ja sam se zaljubila. Ali u pogrešu. I bila sam ljubomorna što je on ipak tebe izabrao. Skote. Vratili smo se sa sajma i ja sam ga zaboravila. Keša me zaboravila, tako lako. A onda se pojavio prošlog meseca. Ti u krevetu s gripom, a ja sa njim. Kako si saznala za mene? Sam mi je rekao, krete. Majče, ti si pet puta bolja od ovih klinke, Ane. Te ranuje, te polako. Danas kad sam te videla kod doktora, shvatila sam da si ti u istom sosu. A ti si me toliko hvalila! Mene! Skoda! Uzela sam prepisane lekove i... I htjela je tu, ispred bolnice, sve da ih progutu! Pokvarenjak! Sve ti si se tu našao! Pokvarenjak! Znači, dosta šta hoće... Pa da, ti voliš one što ćute i izigravaju lutkice na retrovizoru! Pa da, prazna glava te, ovo pravo! Ej, ajde da si izgubiš ljudu mame! Molim! Jesi li razumela? Da te ne bi Branko Vijuga privodio zbog zavodnje maloletnice. Joj, šta mi znaš priča. Ajde, ništa! Ajde, opusti se, ajde, čao. Nema tako složnog problema od koga ne možeš da pobegneš, ajde, čao. Hoćeš li mi oprostiti, Ana? Hoću. Ali obećaj mi da ćeš da se okaneš sa ubilačkih misli. Jedna žrtva je i previš. Obećaj. Ajde, sad, dođem. Boga mi, promenila se.
čim dođe iz škole, zabuče se u sobu i nigde ne izlaze. Pa i to ne valja. Moram ići ljubi. I da ide, i da mu dođe. No jeste onaj prcopevac ne za njuma. Pa ako si nađe nekoga u sebe, pa za neku godinu da ugodava masne. Ne, za to još rano. Zašto, Mori, ne? Još nema ni 18. Ko, Mori, ja sam 18 rodila tvojeg najstarog devera, a posle još trojicu. Kad je bilo tako vreme, ja sam malo rodila te dosta. Ako i to je što vidiš, 4-5 godine se boš lukati. Ti dosta po lekari, nikako da se dobiš. Hvala na Boga, pa rodi Anče. Ej, čao, bako, kaj si stigla? E, zdravo, Anče. Uuu, se valja rano. Mama, je li tata kod kuće? Tu je nekdo. Zovi ga, imam nešto važno da vam kažem. Šta je za? Zovi ga, čuće to. Stebane! Pa, čekaj, kako si kad u školu, a? Ona. Ima nešto novo za svilanje? Nema, bako. Nešto je iskrslo, pa zadnjih 10 dana nisam ništa uradila. More, nisam je bila vladna, babo, a? Nisam. Na mene možeš sve da kažeš. Eto, i ne mora baš sve da znaju. Ma nisam, rekla bih ti da jesam. A, dobro, i ja sam tvoje godine na svaki prs po dvojici imala. E, imaš li neku momca, a? Kaži ti bako. Imam jedno. Kako gde ti je? Tu je. Šta je, vraćica? Treba da ti kupim. Sedite, pa ćete saznati. Bože, dete sve nešto zvano. Poštovani roditelji i bako, da ne bi bilo nepotrebnih dramatizacija, najbolje da vam kažem kratko i jasno. Ja sam već 2 meseca u drugom stanju. Molim! I rešila sam da rodim to dete. Šta si rešila? 2 meseca u drugom stanju! Lele, kako znaš šta si rešila? Da rodiš to dete. Kako dete? Puško! Čekaj, čekaj, ti kako te kako kažeš, a? Pa već da ti postati majka, postati majka. Obavestala da ćeš postati majicom. A ko je otac? Nema oca. Kuku, ma kako nema tata, sura ne prođe. Tako imaće samo majku. Kako bre majku, sunce ti balalo? Dobro, smiri se s tebe, neće se smiri se. Kako bre da se smiri? Kad mi ovo derište, koje još miriše na pelene, tako hladno saopštava da će mi postati majka. Pa desilo se. Desilo se. Da je se desila neka prehlada. Čekaj, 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 si sigurno da si tu? Jesam, evo da se tata sa usta zvuka. A kako znaješ da je muško? Pa vidi se na snimku, sin, bako! Kakav bre sin? Da do moje kući deca rađu deca. I to bez oca. Pa da ne sam posle ljudima na oči ti znači. Pa zašto ti? Zašto ja? Zato što sam ja još uvek glava ovako. Zato što sa svojom bednom platom izdržavam ženu koja je tehnološki miša i čerku, srednjoškolku, na kojoj smo bili ponosni kada je donosila Bukovicu. U koju smo verovali. Sa njom smo predlažali sve dečje bolesti. Zato! Dobro, ajde smiri se, sedi, Alan, sedi. Još sutra idem kod onog doktora u Grobinarskoj da zakažem abortus. Adekvatno ime za ulicu u kojoj se vrše abortusi. Nemoj da se praviš pametna, znaš? To koliko si pametna, to smo već videli. A još si i malo ovaj. Pa još 2 nedelje. Da skratim priču. Moraš na abortus i tačka. Ma znaš li ti da to dete već ima formirane organe? Da mu kuca srce, radi mozak, da reaguje na dodir, da se zna da je dečak. Da neće možda sa tobom u školu, da sedim tu istoj glupu, da ti šapuće na matematici. Treba ne! Nemoj tako! Ti se ne mešaj, a ti samo da znaš, ili će to dete iz naše kuće, ili ti pa biraj. Kuku, što se napravi? Povijem se deca, radost u kuću, ovo je sve na obuku izme. Jao, nikad ja nisam videla ovakvu ljubav. More, vrzan je mnogo za mnom, mnogo za mnom, kad se rodila. Ne je bilo sreć, nije to veka pod kapu gospodine. Ali se vidi da ga ovo strašno pogodilo. A tebe, majka? Jao, pa i mene. I što misliš, tako se dovoj da se reši? Pa ne znam ni ja šta da mislim. Rizično je da rodiš. A majko! Ma deca nikada. Bez deca ne rasti ni kuća. Pa i Ana je još dete. Ma ajde bi ja sam bila. Isto tako da te kad smo Vojda da Dragostav i ja dobili čekamo. Pa neću bre da te slučim. Pa vidi ti bre. Ide pa ide. Onda sam rodila čeka Miloša, na tvojom tatu, na kraju čeka dete. Pravo da ti kažem, ja sam još da radim u Vojda da Dragostav. Mila Anki, mori dosta više.
Od jutra ja preodim da spijem na tavu. Pa ja da spijem. Kako mislite da će to pomoći? Pa ću dođi mi ja gledam. Volela što si me rodila 1. januara. Okićen grad,
Jelke, ukrasi. Ja imala sam utisak da ceo svet slavi moj rođendan. I sada svi slave. Ali bez mene. Znam ja, tata, da ti mene voliš. Možda i previše, pa si me idealizovala. Ja sam jedna sasvim obična devojka sa svojim snovima i maštarijama. Ti sigurno misliš da ovo što radiš, radiš za moje dobro. Za svog vrapčića, kako si me nekad zvao. Ali znaš, dođe vreme kad vrapčiću porastu krila i on mora da izlazi iz gnezda. Volim i ja tebe tako, ali ne mogu da budem ubica. Oprostite mi, drugare, što bolju žurku nisam organizovala. A ja sam dođavala u drugom stanju, a to je bolest, gore i od žutice. Proći će sve to i bit ćemo mi oni stari drugari. Bolen Maja, spala knjiga na dva slova. Diadema i curcuma. Ovo je samo najav spomena. Srećna ti nova godina i punoletstvo buduća mama. Pije, da ne pogrešim. Diadema je za kraljicu, a cucla za princa. Blesovi. Ipak si mi ti najljepši poklon. Mnogi bi da se vide u kanti nekog lekara ubice. Ali ja te ne dam. Ma samo ti rasti, moj nerođeni sine. A tebe, predobri Bože, molim samo jedno. Neka ovo dete koje nosim, bude čovek. Bankovni računi pristojni. Kartni u pismima,
Jedno za tebe. Dalje, otvaraj. Iz Beograda. Šta je to? Ljudi, ušla sam u uži izbor konkursa. Bravo, Ana. Ima još nešto. Šta je to? Neki ček. Otkupili su pravo za izradu košulja po mojim crtežima. Tolika lova za one zvrljati. Ma da. Ipak je onaj Scott Cash predao moje radove. On te pokaže. Šta sada da vidim? Evo pogled. Voice. Cash. Eh, samo da nije. Ma žao mi je, nisi primljena. Eto ti, Ana. Eto. Žubre. Cash, cash. Bacio moje radove u kantu za otpati. Pa onda si ti vole. Pa sve za moj Anić. Podsjeti me šta to beše, ljubav. Ma daj. Ajde, Ana, mucni malo glavicom. Hajde svi da malo mucimo glavicom. Šta dalje? Pa sve po redu. Prvo ti i ja maturiramo. Dobro. Pa onda ova klinka s klincem završi godinu. Četi redamo, četi položi, pa se onda porodi. Anče, kada nam beše? Kraj juna, taman na vreme. Da klinac malo poraste, to septembra, oktobra, a onda svi zajedno do Tamirinu kuću u Beogradu. Može. Anči, jesam te rekao za onog fotografa sa vodne redi? Nisi. Ja. Slikam se za njegov studio i malo smo se zaljubiška, znaš. Jaj. Anči. Evo, opet mi piši. Kad smo već kod toga, teo bih nešto da te pitam. Vole, pa ti to mene prosiš. Da. I molim te da mi dozvoliš da te čuvam kod onakvih veterana. Vole, pa nismo malo mladi za brat. Nismo. Ja obožavam mlade mame. One su u prvom mjesecu punoletstva najslednje. A dete? Za dete je najvažnije da raste uz oba roditelja. I nekoliko braće i sestara. Slatkih kao njihova majka. I dobrih kao njihov otac. Jel to znači? Znači? Obeležavanju sve
svetskog dana borbe protiv side, dugujemo najprej direktoru doma, gospođi Maji Ristić. Pozdravimo je. Zatim komandi garnizona Vranje na čelu sa brigadnim generalom Zoranom Lukovom koji nam je omogućio korišćenje ove sale. Takođe, zahvaljujemo se svima koji su svojim angažovanjem doprineli realizaciji večerašnjeg programa. Naravno, sve ovo ne bi bilo moguće bez naših mladih glumaca, Ane i Goleta, to jest Miljane i Jovana. Pozdravimo! Zatim Maje Keša, to je Tanor i Dušana. Bravo! Zabrinutih roditelja i bake, Jelene, Velibora i Teodora. Zahvaljujemo se savetima naših medicinskih stručnjaka, primarju su doktoru Ivanoviću, odnosno Darku, sestri Popović, odnosno Elizabeti i doktoru specijalisti Rašiću, to jest Milanu. Informiši se, zaštiti se, testiraj se na HIV.